kažu, ja, vi ličite na onu voditeljku sa RTS-a. Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate Dnevnik RTS-a. Ja sam Aneta Kovačić. Dnevnik počinjemo. Van studija voditeljka Aneta Kovačić iste je kao i dok vodi Dnevnik. Ozbiljna, odmerena i egzotično lepa. Retko daje intervjue i teško da ćete nešto o njoj saznati na internetu. Ali nema liste najlepših voditeljki bez njenog imena. Bila je žetva suncokreta u srednjem Banatu. Ima ljudi koji zaista vole da gledaju dnevnike koje ja radim. Kojim prije način na koje radim. Verovatno to podrazumeva da im se ja dopadam. Iz Brisela u ponoć stupa na snagu sprovođenje memoranduma. Ozbiljnost kojom pristupa vođenju najgledanije informativne emisije kod nas i neobična lepota. Izgleda da su savršena kombinacija za hipnotisanje gledalaca. Da li je lepota sad bitna za ovaj posao? Mislim da nije. Mislim, ono što je prvenstveno jedna od bitnih stavki i kad su te audicije, koje su po meni potrebne, je između ostalog to da budete prijatni, da vam se veruje, da to na jedan sasvim lep način saopštavate. A sad, ako ste, da kažem, lepše spolješnosti, lica, glasa, to je sve neki plus, ali ne mora da bude ni presudan znak da ćete vi u tome biti dobri. Ipak lepota pomaže, naročito kada se u živom programu desi neki kiks ili lapsus. Zbog šarmantnog osmeha gledaoci opraštaju i takve greške. Ume da bude zaista ponekad verovatno gledaocima smešno kada više puta prozivate kolegu koji je negde na nekom događaju i pokušava da se uključi, vi ga ne čujete, ali mislim to već postaje normalno i zbog toga ceo taj proces je po meni daleko bolje da bude opušteniji. Vesti sveta, veliki sukobi izbili su u američkom gradu Ferguson. Posao voditelja ume da bude stresan. Osim što je pod konstantnim pritiskom zbog programa uživo, dešavalo se da mora da vodi emisiju čak i kada je bolesna. I da pritom i dalje izgleda savršeno. To je posao koji deluje prilično sladak i lagan, ali nije baš tako. Dešava se da od 8:30 ujutru do 4:30 ja moram da imam puder sve vreme, što je za mene iskreno mnogo teško i ja se trudim da ga nekim pauzama skinem, da mi lice malo diše. To što privatno ne nosi šminku ne otežava ljudima da je prepoznaju na ulici, u prevozu i u kafiću. Bile tako neke simpatične situacije, neki bakice koje su. Duše, nekad i nisu sigurni skroz, pa mi kažu, ja, vi ličite na onu voditeljku sa RTS-a, ali vi ste lepši od nje. Čine OVK, mogao bi da... Pokušali smo da saznamo da li se neki od njih osmele da se udvaraju, ali je voditeljka ostala misteriozna. Ima hrabrih, ima. Ne mnogo, ali nađi se. Nađi se. Ovi hrabri Anetu mogu da pronađu u šetnjama kraj reke i u biblioteci, jer tamo voli da provodi slobodno vreme. Za Mondo TV, Marija Atanasković. Jednog čoveka, kažu, koji je za dve decenije spasao mnoge živote.